Nalazeći se na raskrsnici puteva između Evrope i Bliskog istoka, Balkan je oduvek predstavljao mesto na kome su se prožimale različite kulture. Vremenom sa stvaranjem balkanskih država formirano je kulturno nasleđe koje je svedočilo o identitetu ovih naroda. Vekovima prenošeno sa kolena na koleno, pretežno usmenim putem i na tradicionalan praktičan način, sačuvano je nešto što danas nazivamo nematerijalnim kulturnim nasleđem. Ono baštini različite veštine i čuva ih od zaborava, zahvaljujući posvećenosti ljudi koje ćete imati prilike da upoznate u našem serijalu Zlatne ruke. Dobrodošli! Dobrodošli u novu epizodu emisije Zlatne ruke. U današnjoj epizodi vodimo vas u prestonicu naše zemlje, u grad Beograd. Upoznaćemo vas sa jednim neobičnim zanatom za koji ste verovatno mnogo puta čuli. U pitanju je koradžijski zanat. Koradžija je osoba koja izrađuje kore za pitu, baklave i ostale prehrambene proizvode. Naš današnji domaćin biće Andreja Antanasijević i on će nam pokazati ovaj lepi zanat. Dobar dan, majstore. Hoćete li nam se predstaviti? Dobar dan, ekipo. Moje ime je Andreja Antanasijević i treća sam generacija koradžije u porodici. Da li biste nam pokazali svoju radionicu? Sa zadovoljstvom. Dobrodošli u našu koradžijsku radionicu. Izvolite. Hvala. Naš domaćin nas je prvo odveo u proizvodnju koja se nalazi u Mirjevu. Tu su nas sačekali njegovi vredni radnici. Majstore, hoćete li nam se predstaviti? Prvo da vam poželim dobrodošlicu u proizvodni pogon brenda Koradžija. Nalazimo se u Mirjevu, gde se proizvodi kompletan brend Koradžija, a zovem se Saša Sulimanović i trenutno sam na funkciji zabavljača smene. Hoćete li nam pokazati koji se sve to alati koriste za ovaj zanat? Sa zadovoljstvom ću vam pokazati. Da krenemo od poluautomatske mašine. Na njoj se proizvode kore po principu automatizma koju vodi traka do majstora, to ćemo kasnije pokazati, gde zavisi kompletan proces ipak od majstorovih ruku gde sedi ovde i gde razlači testo. Proizvode se kore na njoj za pitu, za slatka jela. Ovo je platno, 100 platno, koje nam služi za proizvodnju kora za baklavu, za slatka jela. A ovde se nalazimo na stolu platno na kome proizvodimo kore za gibanicu, na kome razvlačimo naše poznate pite, savijače kako ih u narodu zovemo. Naravno, tamo je tabla za oklagijanje testa. Ovo je 100 daska za odlaganje gotovih kora. Naravno, mesilica bez koje ne možemo da radimo. I u principu to je to. Imamo vage na koje merimo testo. Naravno, ovde sve zavisi od oklagija i majstorskih ruku, tako da je u principu sve predočeno. Znači, zlatne ruke su najvažnije. U svakom slučaju jesu. Majstore, šta se sve to od materijala koristi za pravljanje kora? Od materijala za proizvodnju kora za pitu i gibanicu koristimo svega 3 sastojka. Koristimo brašno tip 400, so i vodu. Da li za kore mogu da se koriste i neka druga brašna? Naravno, mi koristimo heljdino brašno, speltino brašno. Znači, imate proizvode od heljdinog i speltinog brašna. Tako je. Pošto postoji mnogo ljudi koji su alergični na razne sastave, kao na primjer na brašno od spelte. Od spelte?
Da li se proizvodi od toga prave na očišćenim podlogama? Naravno, naravno. Mi kad krenemo da proizvodimo kore od speltinog brašna, onda moramo da očistimo kompletnu prostoriju, da nemamo uopšte u dodir belo brašno, obično belo brašno. I onda nam ide testo koje se mesi isključivo od speltinog brašna, gde ide posip za proizvodnju isto isključivo od speltinog brašna. Bukvalno ne sme da se dođe u dodir ni u jednom trenutku sa glutenom. Dakle, majstore, koji je prvi deo radnog procesa? Kako počinje sve? Počinjemo tako što ćemo prvo da pozovemo kolege u pomoć. Dobar dan, hoćete li nam predstaviti svoje kolege? Gospođa do mene je Žaklina Petrović, naša draga koleginica i sa ponosom mogu da kažem moja supruga. I naravno kolega, izuzetno dobar kolega, Zoran Popović. Kako počinjemo? Tako što ćemo, kako se zove, sipati sok koji smo već izmerili po recepturi. Zatim ćemo da stavimo brašno i počet ćemo sa mešanjem. Mi smo već ovde odredili gramažu brašna, tako da će ovo jako brzo ići. Koliko dugo mikser muti? Zavisi od količine koju mesimo. Ovo će se otprilike vrteti negde desetak minuta. E, pošto smo zamesili testo, sad ćemo pristupiti vađenju testa. Mi smo ovo testo podelili na dva dela, gde ćemo koleginici dati jedan deo i kolegi drugi deo na njegov sto, koji će ići za proizvodnju baklave. Merimo testo na određenu gramažu koja je potrebna za proizvodnju gibanice. Sad će koleginica da vam pokaže kako se virka testo. Pošto smo izvirkali testo, onda pristupamo ulupavanju testa, jer kad ulupavamo testo, tako mu pomažemo da se što bolje otpusti i da dobije što bolju elastičnost, da bi kora izgledala što kvalitetnija kad se bude razlačila. Isti proces i kolega radi, samo što njegovo testo mnogo duže stoji u samoj pripremi od maranja testa, da bi njegova kora izgledala onako dobra i kvalitetna kao što treba da izgleda svaka kora koja je proizvedena i namenjena za proizvodnju ili da se pravi baklava. Pošto je testo odmorilo, pristupamo ulupavanju testa. To se radi tako što se oklagijom testo pritiska i istanjuje. Nije više u jupki, već je, sad ćete videti na šta će to da izgleda. I sada posle ovoga opet ostavljamo testo da odmori 15-20 minuta i onda krećemo u onu pravu proizvodnju kora. Evo sad ovo testo polako pripremamo na malo drugačiji način, malo drugačije se i odlaže testo, tako što smo ga izvirkali, pripremili i ušuškali. Njega ne ulupavamo. Zašto ga ne ulupavamo? Zato što radimo sa laminatorom, mašinom koja sama stanjuje testo. Pošto je testo odmorilo i pošto je testo sada spremno za proizvodnju kora, sad ćete u stvari vidjeti ono što smo malo pre napomenuli, majstorske zlatne ruke. Sada će koleginica pokazati kako se proizvode kore na platnu za gibanicu. Ona će pre svega uzeti kolač koji će oklagijati i zatim pokazati onu pravu suvu majstoriju, a to je bacanje testa na ruke. Možete slobodno da pogledate i ja vam predlažem da uživate. Je zaista neverovatno. Majstorica Žaklina ima zaista zlatne ruke. Čemu služi ta šipka? Šipka služi tako za podizanje testa preko valjka.
Sad ćete videti kako to izgleda. Ona je zagrejana? Da, da. Na kojoj temperaturi? Na negde oko 250 stepeni mi trenutno pečemo ovu koru za gibanicu. Pošto smo odmakli malo sa pečenjem kore, onda uzimamo dasku koja se zove motilo, na koju namotavamo već pečenu koru. Desi li se da se opečete? Da. Da, ali mi to već saživeli smo se sa ovim poslom, tako i kad se opečemo, to je nama kao da nas je komarac malo bolesno. Smo ispekli koru, onda podižemo dasku koju stavljamo na sto za odlaganje. Pošto smo ispekli i odložili koru, onda imamo određenu meru na koju sečemo koru. Da li postoje određene dimenzije za kore? Pa mi smo odredili neku našu meru koja nama odgovara, naše tržište koje zahteva. Ali samim tim, kada smo već isekli koru, ona je ovim činom već spremna za pravljenje gibanice. To je što se tiče kora za gibanicu. Pošto smo vam pokazali kako se proizvodi gibanica, sada smo došli na red da vam pokažemo kako se proizvodi kora za pitu na poluautomatskoj mašini. Ova mašina je nešto između ovog stola i ovog stola. Zašto? Zato što ovaj sto peče koru, a ovaj sto suši koru. A ova mašina i suši i peče koru. Videli ste koliko smo kolač izmerili, videli ste kako se pripremalo testo za nju, a sada ćete videti i sam proces proizvodnje na ovoj mašini. Kora za pitu. Ovde je tehnika bacanja testa na malo drugačiji način. Ovde majstor sedi i razbacuje testo na ruke. Pošto smo testo razvukli na laminatoru i namotali na oklagiju, samom trakom je došlo testo do koleginice koja je bacala testo na ruke, stavljala testo koje je razbacivala na pokretnu traku koja je vodila ispod haube koja je sušila koru. Kora je dolazila do kolege koji je prihvatao šipku i stavljao na valjak koji će je dopeći, to jeste dosušiti koru. Posle ovog segmenta u radionici nam se pridružio i naš domaćin Andreja. Imam sad veliko zadovoljstvo da vam predstavim i svoju baku, baka Mitru, koja je, može se reći, šefica celokupne proizvodnje i od koje je zapravo sve poteklo i koja je sve ove lepe recepte koje i dalje koristimo u današnjoj proizvodnji prenala na nas, nesebično naravno. Ono što je interesantno jeste da mi sve naše proizvode, kao što ste videli sami, razvijamo isključivo ručno, pa tako pravimo i sve ove naše pite savijače koje imamo 12 vrsta različitih pita, koje je specijalni recept moje baka Mitre. Baba, dobro nam došla u... Dobro vas našla. U svoju proizvodnju zapravo, ne u... Normalno, a sad baka da predstavi moju naslednicu. Aha. Pošto je ona mlađa, dala sam njoj zid da radi. Mada uz pomoć moj sad,
zavet, a ne rat. Divno. Izvolite, Žaklina. Moja baka je inače iz Makedonije i cela naša familija i ceo zanat potiče iz Makedonije. Da baka ne bi sada razvijala tamo testo i ostalo, prebacivala na ovaj sto, Žaklina će umesto nje sve to odraditi, a baka će da razvije i da pripremi onu pravu, tradicionalnu pitu savijaču, koja je sad već postala onako jako popularna i koji narod obožava, pogotovo kod nas u radnji na Dorćolu. Bako, kaži mi, ti si volela, stalno si jela ove pite, odakle to datira? Od koga si uopšte naučila da spremaš pite? Pa to sam naučila od moje majke, bake. To je bilo naše tradicija za, eto, to da razvijamo, da pravimo pite. Koja je ono najpoznatija, koju si najviše volela da spremaš? Sa čim? Pa sad sa sirom, zelje, kupus, meso, zavisi šta imamo u kući. U suštini sve ono što i mi imamo u našoj radnji, to ti isto pripremaš. To je to. Interesantna priča je da si ti zapravo baka Cvetu naučila da pravi se, od koje je ceo zanat naš i potekao, je li tako? E, pa sad da ti baka kaže istina sve to kako je bilo. Ja sam naučila ovaj zanat više od moje sestre, od strice u Pazuvi. Nova Pazuva, da. A, lepo. E, onda, pošto sam tamo bila, i onda naučila. I moja sestra odlučila da uzme taj zanat i ona da radi u Mladenovcu, da pravi kore. I onda to je ona savladala, naučila i od sve to poteklo i vi, vaša radnja, tvoja mama, tvoj tata i sad tvoja devojka i ti. To mi je jako drago što i dalje ostaje tradicija i ostaje ovaj zanat, ne umire. Prethodno, znači pre nego što smo uopšte sve ovo odradili, pripremili smo smesu, sir i ovde se nalazi spanać. Može da se koristi, naravno, i zelje, sve što se već onako tradicionalno pravi u pitama. I koprive, i kupus, ma sve. Mi danas, znači, pravimo sa sirom i sa spanaćem. Evo, ovako nastaje magija, što se kaže. I naše sve pite savijače. Bako, ja najviše volim kada dođe ono praznici, kada dolaze slave i ostalo, pa kad ti to sve moraš da nam razvijaš ručno. Pa baka je najsrećnija što to volite, eto, to da ti kaže. Pa šta ćemo, odrasli smo na tome i vidi se po stomacima našim da volimo da jedemo testo i kvalitet. Da, neverovatno smo srećni što još uvijek imamo prilike da od nje učimo sve te stvari i da prenosimo s generacije na generaciju. I evo što moja naslednica, što to stvarno lepo radi. To je najvažnije, naći pravi tim. Ljudi, mi smo imali sreće da nađemo zaista, mislim, svi smo ovde, može se reći, jedna velika porodica. Možeš, sine, da ukradeš malo i odavde. I odavde, a? Ma, normalno. Može, baba. Ovo smo sve završili. Sad ide onaj najbitniji deo po čemu, jel te, savijača je dobila ime, a to je to savijanje koje je najvažnije. Mi ga ovde kod nas u proizvodnji radimo po tradicionalnom pristupu, jel te, sa čaršafom. Sad ćete da vidite kako sve to izgleda. I ono kad nas pitaju šta razdvaja vašu pitu od, ne znam, neke kupovne u nekom velikom marketu ili nešto tako, to je upravo ovaj ručni pristup i ručno razvijanje svih ovih proizvoda koje imamo. A sad ćete da vidite kako to sve izgleda i kako to baba... Dobro. Hoćeš ovako, bako, da ga isečemo, a? Da, si. Ajde. Može. Odlično. Ovo se ovako okreće. Bravo, bre, sine, evo, babin naslednik. Pa nego šta, baba? Kako ćemo drugačije? Dobili odavde. I tu da prebacimo odavde u sredinu. Ćemo ovako. Tako nastaje pita savijač. Mi ih imamo u našoj proizvodnji 12 vrsta različitih. Ono što je baka rekla, sir, zelje, meso, pečurke, krompir. Ma sve. Imamo 6 vrsta slatkih. E, to je sve. Čekaj sad da premažemo malo. Ajde. Treba da četkica ili nema. Pa kad ispečemo, da probamo da li je vredelo da se ovo mučimo ovako. To je naša pita savijača. Spremni smo da idemo da je pečemo.
Nakon što smo pripremili ovu našu savijaču u proizvodnji, vreme je da ispečemo, ili tako? Tako je. Kod nas, inače, u našoj prodavnici pečemo sve na šamotu. Kod kuće, nažalost, nemamo šamotnu peć, pa sad ćemo ispeći u standardnoj reri. Evo je. Gotova je bakina pita. Uspeli smo da napravimo. Sve to može da se nađe i kod nas u radnji na Dorćulu. Sve je ručno rađeno ovako kako jeste. Tako da, ajde da požurimo da probamo ovo sve. Vreme je. Gore su nam gotove, stavljene na štos, samo još da ih malo ušuškamo i ubacujemo ih u kombi i idemo u radnju. Sad se selimo iz proizvodnje koja se nalazi u Mirjevu u prodavnicu koja se nalazi na Dorćolu. Majstore, recite nam kako je sve počelo? Da, lepo pitanje. S obzirom da sam ja treća generacija Korađi u porodici, sve je to počelo od moje baka Cvete pre neke 52 godine. Oni su sve ceo taj posao započeli, nakon toga je moja majka preuzela ceo taj posao sa mojim tatom i evo, sada treća generacija, mladi naraštaj što se kaže, moja devojka Sara i ja smo odlučili da na Dorćulu otvorimo korađijsku radnju gde ćemo prodavati sve te naše tradicionalno ručno rađene specijalitete. Vi ovde imate i pite? Između ostalog, da, radimo i pite. Imamo 12 vrsta ručno razvijenja pita, 6 slatkih, 6 slanih, ali osim samo kora imamo tu i mlince, rezance za supu, taljatele na 4-5 različitih načina. S obzirom da sam se aktivno bavio sa neka 2-3 posla pre nego što sam se odlučio da preuzmem porodični zanat korađijski, krenula je korona. I u koroni sve stane u istom momentu i ništa ne radi, samo je prehrana radila duplo bolje. I onda sam shvatio, seo sam sa svojom devojkom, sa Sarom, zajedno smo napravili plan i krenuli u lansiranje novog brenda Korađija. Interesantna stvar koja se tiče Korađije samog tako kakav jeste, jeste da je Korađija zapravo zanatlija koji se bavi proizvodnjom kora. Tako da je moja zamisao i zamisao moje devojke Sare da od zaborava sačuvamo taj naš tradicionalni zanat. I tako je nastao naš Korađija koji evo sada postoji već poslednjih koliko godinu dana aktivno kao radnja, a kao porodična proizvodnja preko 50 godina. Recite nam nešto više o marketingu. Kako ste unapredili prodaju i plasman? Težak je proces bio, mnogo rada, mnogo ideja, mnogo planova koje smo morali da izrealizujemo. I nekako kad imate dobre recepte, kad imate dobar kvalitet, onda to sve valjda dolazi jedno samo uz drugo. Kako naši gledalci mogu da vas pronađu? Imamo Instagram stranicu koja se zove Korađija, osim toga imamo i Facebook stranicu. Takođe, aktivirali smo i YouTube kanal koji se takođe zove Korađija. Na njemu smo spremali 2-3 recepta. Zajedno smo spremali moja baka Mitra i ja, spremali smo Sara i ja. Tako da se trudimo da bukvalno sa svih strana koristimo te društvene mreže i medije kako bismo se prosto pozicionirali i kako bismo ljudima predstavili naš brend. Kažite našim gledalcima tačnu lokaciju radnje. Da, naša lokacija naše radnje se nalazi na Dorćolu, u samom srcu Dorćola, negde između malo, između Bojlonijeve pijace i Skadarlije i ovamo opet crkva Aleksandra Nevskog, cara Dušana, Francuska, baš smo tu onako, ja mislim da treba, da svako može da nas pronađe i da nas vidi. S obzirom da pravite kore od različitih vrsta brašna,
kakvi su vam planovi po pitanju zdrave ishrane? Da, dosta ljudi dolazi, pošto živimo u takvom vremenu i u skladu sa tim, mnogo ljudi vodi račun o ishrani, pa tako i mi moramo da nekako pratimo te trendove, pa mi koristimo, na primjer, speltino brašno, da imamo kore, osim što imamo kore pšenične standardne za pitu, gibanicu i baklavu, koje se prave od belog brašna, imamo takođe i heljine kore, imamo koje se prave u miksu belog brašna i heljinog brašna, imamo speltine kore i imamo naše kore četiri zrna. Te kore četiri zrna su onako interesantne jer imaju heljino, speltino, ražano i integralno brašno u sebi. Osim toga pravimo i lazanje. Lazanje imamo sa jajima, imamo lazanje od speltinog brašna koje su takođe sa jajima. Imamo taljatele, imamo veliki broj različite vrste taljatela. Ovo su na primer taljatele sa cveklom. Sve naše taljatele imaju ovako karakterističnu boju jer koristimo prosto povrće ili sastojak koji ide u njih. Pored svega toga imamo domaće rezance od heljinog brašna i sad ću vam pokazati ove naše taljatele koje se prave od 100% speltinog brašna. To su one koje nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa belim brašnom. One su sjajne, one se preporučuju i dijabetičarima, ljudima koji imaju problema sa glutenom. Pitaju nas stalno da li imate nešto što nema gluten. Nažalost, nemamo. Još uvek radimo na realizaciji toga da napravimo proizvode bez glutena. A ono što je još interesantno, imamo mlince koji su apsolutno postali prepoznatljiva stvar. Evo je tarana. Tarana je srpski specijalitet koji je karakterističan za južni deo Srbije. Da li uz sve ove divne, slane proizvode imate i neke poslastice? S obzirom da se mi bavimo proizvodnjom kora za baklavu, onda je, jel te, bio red da napravimo i našu kora džinu baklavu. Nju pravimo sa pistaćima. Evo, ona izgleda ovako. Znači, idu kore za baklavu, pistaće, normalno šerbet, kako već to sve ide. I osim svega toga, mi imamo i 6 vrsta različitih pita slatkih. I ne samo to, mi pravimo i naše domaće breskvice, pravimo domaće vanilice sa džemom i orasima. Popularni bakin kolač po bakinom receptu starom, to ljudi su lepili. Mi smo ovde u kraju, imamo dosta škola, često nam dolaze učenici koji ono, daj nam bakin kolač, daj nam bakin kolač. I često čak dolaze i bake koje ono neće kod kuće, nemaju dovoljno vremena da spremaju i ostalo, nego dođu kupe, bukvalno kao da su ga one same napravile i to je ono obavezna stvar kada neko sa velikog odmora dođe kod nas. Mi smo ostali zadivljeni veštinama naših današnjih majstora. Ova ekipa uigranih majstora ovog zanata pravi je primer kako stari zanati mogu da opstanu i postanu profitabilni. Dragi majstore, hvala vam što ste nas ugostili i pokazali vaš lepi zanat. Najlepše hvala vama na dolasku. Iskreno se nadam da će ova cela naša priča koju smo danas prikazali pomoći da očuvamo taj naš koradžijski zanat od zaborava. Hvala vam, vidimo se. Ćao. Doviđenja. Želimo vam puno uspeha u budućem radu. Mi sada nastavljamo potragu za novim zanatima, a vama, dragi gledaoci, do sledećeg zanata. Doviđenja.